Nije uvek lako biti u koži grupe Queen, to kažu i najbolje znaju ovi izuzetni muzičari i članovi grupe Queen Real Tribute. Momci iz ovog benda su proputovali ceo svet i gde god su nastupali, oduševljavali su publiku pa i u Beogradu pre 2 godine. A sve počelo pre 14 godina, kada su se okupili i počeli da sviraju bez velikih ambicija, više za svoju dušu. Vremenom su postali veoma slušani i traženi, jer predstavljaju atrakciju gde god nastupe. Sada su snimili spot sa internacionalnim zvezdama, koji poziva na zajedništvo i ljubav u ovoj teškoj situaciji sa koronavirusom. To je bio povod da ih pozovemo i sa mnom s ovoga jutra Srđan Simić, menadžer i kompozitor pesme, i Nenad Bojković, gitarista Queen Real Tribute Banda. Dobar dan, sada je već, muzičar ima verovatno i dalje, dobro jutro, posebno nedeljom, ali ste dobro? Odlično. Prošla je korona, bar ovaj period izolacije i karantina. Je li on bio inspirativan, plodonosan, da stvarate i da baš odatle preizađe i ova pesma koju ste snimili i koja je emitovana u bogami u čitavom svetu? Da, zapravo si dala odgovor, da jeste bio. Bilo je baš upravo tako, mislim, iskoristili smo vreme maksimalno. Bilo je vrlo inspirativno. Mi smo 16. marta je bend nastupao u Nemačku, u Leipzigu. To je bio kraj jedne turneje koja je bila stvarno maratonska. Bilo je 63 nastupa za 63 dana u 63 grada širom Nemačke i Austrije. Znači svaki dan nastup u teatrima, u malo većim venjima, stvarno je bilo fantastično. Bilo je preko 70.000 ljudi je videlo bend. I rodila se ideja u razgovoru sa jednim našim promoterom i prijateljem iz Kine, gospodinom Yipu Changom, da uradimo pesmu, upravo to, vezano za zajedništvo, za ljubav, da ova teška vremena nekako lakše podnesemo i da damo jednu poruku. Pesma zove Human Touch ili Ljudski dodir. To mislim da je poruka upravo bila pesme, da nam je u tim i u ovim teškim trenucima najbitniji ljudski dodir i zajedništvo i bliskost. Svi nam govore da trebamo da držimo samo distance i tako dalje, a sad tek vidimo koliko je jako bitno da ne budemo sami. Tako da pesme, ja sam komponovao muziku za pesmu, tekst je uradio Joy Sykes, jedan američki tekstopisac, uključeno jako puno internacionalnih muzičara, producenata, kompozitora i između ostalog simfonijski orkestar iz Kine, iz Changchunga. Jedna velika tenor zvezda kineska, Wang Kai. Onda naša Jovana Čurović, inače Čurović, ukrajinskinja naša koja sa nama inače nastupa kada radimo Queen Symphony. Onda Michele Lupi, inače član grupe Whitesnake. I on je peo i glavne vokale, momci iz benda, mislim, stvarno je bilo... Pa, verovatno je jedno nesvakidašnje, tako virtualno iskustvo. Da. Kako izgleda snimanje, montaža i editovanje svega toga? Pa to već neko vreme i postoji, na YouTube-u kad pogledate imate te neke kombinacije gde sa svih strana sveta ljudi nešto sklapaju, prave neku muziku. Ovo nama bilo prvi put i moram da kažem da je meni bilo jako interesant. Mislim, od same ideje, pa onda, to sad nije tako prosto, to sad je lakao proizvod sve, uprošćeno nekako jasno i glasno, ali trebalo nam je baš dosta vremena da to sve slopimo. Da, trebalo organizovati sve to, prvo to, drugo, mi jesmo malo pesmu prolazili zajedno na turneji, ali definitivno sve... Da, vrlo malo. Da, vrlo malo. A to je za band, pogotovo, mi smo živi band, mi nismo studijski kao neki band, onda to nama malo bilo i komplikovanije da tako pravimo nešto u tom hodu, tako distancirani... Levo desno, mislim, ono baš je bilo neobično. Jeste, najbiši iskustvo. Dobar, završili ste jednu veliku turneju, što ste rekli, samo Nemačka? Nemačka, Austrija, da, a prošle godine, boga mi, grupa je imala nekoliko velikih turneja, celu Rusiju smo obišli, Kinu smo obišli sa 11 gradova u Kini, Evropu, Hrvatsku, Sloveniju, našeg... Da, ne znam više da nismo bili. Da, baš jako puno nastupa, ova godina je trebala bude, bilo je zakazano, malo te, cijela godina.
već uveliko trebalo da smo na putu, ali... Sada je svega toga... Pa sada mora, da, sad mora da se to reorganizuje, da se nešto... Prebacuju se datumi. Prebacuju se datumi, ali definitivno bit će opet ruske turneje, bit će Kina u oktobru, Koreja, Južna Koreja, gde smo bili prošle godine, bit će, u planu je Amerika, vidjet ćemo, sad još uvijek niko ne zna kako to sve, kad će to sve početi, ali definitivno velike planove. I neobično je kada kažete Kina i Južna Koreja, zaista ne sumnjamo da je repertoar grupe Queen zaista svuda dobrodošao i lepo prihvaćen, ali kako izgleda vaš nastup tamo, kakve su reakcije publike, to je ipak nešto drugačije u odnosu na Evropu. Definitivno jeste i mi smo bili zatečeni par puta, moram da priznam. Produkcijski je sve na jako visokom nivou, to moram prvo da kažem. Znači, iznenadili su nas stvarno i kao domaćini i kao organizatori. Ono što smo zatekli tamo od bine, rasvete i svega što su pripremili za naš nastup, to je bilo stvarno... kako bi, ne znam, da se izrazi. Da, nestvarno je bilo. Nestvarno, bukvalno. 250 moving headova, lightova, koje nismo nigde doživjeli. Publika, mi smo ušli u arenu koja je imala 4 ili 5 hiljada ljudi, to je bilo prepuno, svi su imali neke svetleće štapiće, to je bilo, i svi su vikali "We will rock you, we will rock you", bili smo onako natečeni. Čak me je bumljar jednom trenutku pitao, jel si siguran da oni misle da nismo pravi Queen, pošto je bilo atmosfera sjajna. I to se dešalo u svim gradovima, mislim da je definitivno isti prijem bio. Queen je, i uopšte utjecaj grupe Queen je stvarno ogromno. Koju pesmu traže na bis? Pa nekako mi pripremimo da oni ne traže ništa. "We will rock you, we are the champions", to su otprilike te dve pesme. A vaše omiljene možete da izdvojite? Pa ne znam, ono, ja stvarno ne mogu da kažem. Možda jedan deo godine je ovo, jedan deo godine je ono, ali recimo možda sada u ovom trenutku je, što je nevjerovatno, nikada bih rekao, ali "Keep Yourself Alive". I kada ste ušli u celu ovu priču, rekli smo pre 14 godina, sa kakvim ambicijama ste uopšte se okupili za svoju dušu da svirate, je li tako? Neke pesme od koje ste odrasli, ali je to zaista preraslo u jedan ozbiljan posao i ozbiljnu karijeru. Da, zapravo je bilo samo jedno veče planirano. Nije bilo planirano ništa ovog tipa. I eto, mislim, zatekli su se neki ljudi tu na tom koncertu koji su bili isto zatečeni i kao, ljudi, vi ne možete prosto sad da odsvirate ovo sad jednom i da više ne radite nikad. I onda su tu krenule već ponude, nastupi i u regiji, i van regiji, šta ti ja znam. I tako ste obišli svet. Ali stvarno je bilo bez planova. Stvarno nismo imali ambiciju. To je bilo u klubu Fest pre 14 godina i upravo iz tog razloga pravimo prvi nastup grupe Queen, ili će biti posle svega ovoga, 19. juna, eto da najavimo, u 21 čas u klubu Fest, znači posle 14 godina na isto mesto. U, eto, odličan poziv našim gledalcima, 19. juna u 21 sat, klub Fest. Queen Real Tribute Band. Šta sam još htjela da vas pitam? Da, htjela sam da vas pitam da li ćete neki poseban način obeležiti 50 godina od osnivanja grupe Queen? Pa, mi smo planirali bili za kraj godine veliki koncert beogradski. Kako će to sad sve izgledati zbog svega što se ispodešavalo, još ne znamo, ali definitivno u nekoliko gradova ćemo raditi 50 godina grupe Queen. Zakazano je za Zadar 29. juli. Veliki nastup na trgu u Zadru. Znam da imamo u Barceloni, u novembru, u Ljubljani, tako to su neka mesta koja obeležavaju 50 godina grupe Queen, pa sa našim koncertom. I koliko je na kraju pevača, umetnika, izvođača učestvovalo u stvaranju numera i spota Human Touch? Human Touch, 52 simfonijskog orkestra, momci iz grupe Queen Real Tribute, nas, ja kao kompozitor, tekstopisac, producent, tri pevača. Da zaokružimo na 70, može. 70 ljudi sigurno, da. Hvala vam mnogo na ovom gostovanju. Hvala vam.